Dobro jutro. Sišli smo na Blabla plažu. Nigde nikog bilo. Pripreme u toku. Mušljada, za dobrodošlicu našu. Super, izvore, stigla iz Andrijevice. Daj, na buzare, što više lukčine, bilo kakve. Ovdje još nema ništa, jel? Pojelo se. Anči, jesi gladna? Jako sam gladna. Ali nema ništa još. Molim te. Čekamo ljude. Čekamo ljude. Da, znam, sad će. Dobre su. Dobra je veličina, nisu ni one prevelike, nisu ni male. E, kad se miri, se mogu vidjeti preko kamere. Najlepša kuhinja u gradu. Sreg od mušanja, mijenjamo ime. Trpaj, Simiću, trpaj. Laki smo kao bingo. Ovo je 2 eura. Mi ljudi kao da smo došli ovdje bez relje. Ne vidimo ga, apsolutno ne zainteresom da bilo gdje ide sa nama. Krenuli smo u Igalo, je li tako? Da. U Igalo, u neki salon namještaja, hoćemo da kupimo neki kauč na rasklapanje, zato što sad spavamo na dva spojena ona kreveta obična. Mislim, imamo dovoljnu širinu, ali nas troje zajedno, relje i papić. Preveliki poubija smo se, tako da nam je ideja da jedan taj krevet prebacimo na lušticu, drugi da ostane i da kupimo taj neki dvosed ili trosed, gdje ćemo šta nađemo na rasklapanje, da imamo nekakav mir i kao kažemo relje, ajde idemo da to kupimo, nadamo se, pa idemo u Porto Novi, da se mi vidimo kasnije. Relje, ali ima sladoled, kasnije. I ostao da čovjek sa babom i djedom. Stigli smo u Porto Novi, da, ovo je definitivno novo, je li tako, Laki, jeste, ovo nije bilo kad smo mi bili. Beži, Laki. Hoćeš da pokazuješ i mene da pokazuješ. Mene su i tebe smo otvorili. Jako lepo i kao što vidite nema ljudi. Jao, ima ono, Laki. Dođi. Ono. Spray. Setting spray. Kako prija. O, milin. Divotica. Možemo. Stalo mi pokvari ovako genijalne ideje. Popili smo kafu, sad odo smo malo na plažu. Malo da promenimo. Sreća pirka, neki vetrić, pošto je dalje jako toplo, a 5 sati. Sam snimala plažu zato što je bila zaista puna. Stvarno mi je drago što vidim da ima gostiju. Sada je Monument uzeo da vodi plažu ili kako to nazovemo. Tako da je njihova hrana i uslovi. Jeli smo neku pitu od jabuka sa sladoledom. Ubili smo se. Da sam znala koliko je, vjerojatno bismo podelili porciju. Ali eto, to je skoro pa bila večerinka. Inače, kada smo išli u Tursku, ja sam zaboravila uljani čistač za lice i dalo se videti. Pričali smo o tome, SPF, odnosno zaštitni faktor sa lica, se skida isključivo uljanim nekim čudom i dalo se videti. Ja sam zaboravila kada smo išli u Tursku. Malo pre sam vam pokazivala, ovo mi je definitivno top 3 proizvoda za čišćenje lica na odmoru, ali inače, koristim ih i kod kuće. Savršena stvar da otopite šminku i da skinete ono što se rastvara u ulju. Zatim, Neogen, ovo je ona nova umivalica, kao što vidite, aktivno se družimo. Fenomenalna mi je ova situacija sa pirinčem koji je dole u ovom dijelu, tako da se sve vreme, u stvari tečnost, meša sa pirinčanom vodom. Kaže da je brightening, odnosno za prosvetljavanje kože, ali ne u smislu da vam bude svetlija nego što jeste, nego da bude ten ujednačeniji. I Seforinovo dvofazno sredstvo, jako ga volim, mislim da imam u svim mogućim dimenzijama, vrlo često ga koristim. To mi, ako sam imala nešto više šminke, pa se desi da mi ostane maskara ili eyeliner,
onda to skidam ovim. Ovo na moru realno najmanje koristim. Evo, tu smo 7 dana, odnosno 5-6 dana još nijednom nisam koristila, ali budući da nemam nijednu bubuljicu, moram vam reći da ova dva proizvoda zajedno rade posao. Vratili smo na Rose da ostavimo drugare, idu da sviraju, a mi ćemo na mirište. Ja nešto nikad nisam volela Rose u smislu kupanja, kao super su mi ono da prođeš, da klopaš, popiješ piće, ali nisu mi za kupanje, zato što nemaju klasičnu plažu. Pravo. Muž mi se ozbiljno razmahao ovom močugom oko glave. Noge sam uklonila, glavu sam uklonila, ima nadu. Beži glavu. Pa ja da bežim glavu, gde ću je? Laki je brodom preneo stvari, a mi smo uskočili u vodu do kafića. To je Mila, naša dugajica. Vidite, nema gužve, zaista smo mogli da biramo gdje ćemo da se smestimo. Momci su gore u hladu, a ja sam se izvrnula na ležaljku, baš mi prija velika tišina, to je ono što najviše volim kod mirišta. Nekim brodićem dođete na mirište, dakle ne onim samo transportnim, nego u nekoj ličnoj organizaciji, onda mirište ima ovaj brodić pa dođu po vas i prevezu vas tamo gde ste se vezali. Ako dolazite onim turističkim brodićima, oni obično tamo istovare preko puta. Istovare? Pa istovare. Nismo prasice. Pa dobro, pa sad. Pa sad ti. Ne verujete na što je da smo sredili. Zali je metala svako malo. Stigao je Trose, ne znam da li možete vidjeti boju, jako je lepo, čini mi se da zbog parketa deluje više brown nego što jeste, onako između brown i sive. I otvara se unutra, ima onaj sanduk za posteljinu ili višak stvari, tako da stvarno super, prekjuče smo ga kupili, danas je stigao, tako da sjajno. Kad sam već pokazala osnovne stvari za čišćenje lica, onda ajmo da prođemo i negu tela. Ovo sam vam više puta pomenula, ovo je ljudi stvarno savršenstvo od aloe vera gela i mama je koristila zajedno sa nama u Turskoj i kada smo se vratili videla sam da je uzela i sebi, da je uzela i tetka. Stvarno jako korisna stvar. U našoj kući Pantenol, onaj VZK Pantenol Plus i ovo je potpuno neophodna stvar za bilo kakve iritacije na koži, dakle ne samo posle sunčanja, nego onako neko crvenilo, nešto vas svrbucka, nešto gribucka, stvarno divna stvar i kažem ja ovim mažem relju posle izlaganja suncu, namažem u celo telo uključujući lice i super. Što se mog tela tiče, ovo znate, obožavani kokos body butter. Ja sam ga uzela u radnji u Ušću i posle toga, bukvalno možda se sećate, posle 2 sata mi je stigao mail da je od sutra dan sve na 30%, međutim na sajtu nije bilo ovog i zaista ja kad sam ga uzela i kad sam rekla kokos body butter, devojka mi je rekla dok ga još ima. Moja koža tela je izrazito suva, pogotovo u letnjem periodu kada se izlažem suncu. Ovo je jedina stvar koju kada namažem, ujutru mi sija koža. Za slučaj da ne možete da nađete ovaj, jagoda se pokazala jednako dobro, čak kad smo bili u Turskoj jedno veče smo se mama i ja namazali i ona posljedno 2 sata kaže, izvini, od čega nam ovoliko sija koža? Rekao, halo. Tako da je to zamensko rješenje za kokos jagoda.
Ovaj baronesa aloe vera gel je iz Koreje, možete ga naći u Liliju. Mislim da košta nekde oko 500-600 dinara, tako da mislim da je zaista odličan odnos cene i kvaliteta. Ima raznih na tržištu, ovo je najbolji koji sam ja probala, najsličniji onima koje sam zaista koristila u Aziji. Tako da sve preporuke. Samo da vas pozdravim, odmah da vam montiram ovaj video u ovoj finoj kafani.